Ministar za zaštitu životne sredine, gospodin Goran Trivan, ovoga jutra sa nama. Ministar, dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Govorimo o higijeni pranju ruku, govorimo o mentalnoj higijeni. Dođo smo mi do toga da govorimo i da razmišljamo malo o vazduhu koji dišemo. Ali, bukvalno, ministar Ivica Dačić je neki dan fantastično rekao, meni je to baš ostalo onako upečatljivo. Kaže, kada sad razmišljamo o respiratorima, o kiseoniku koji dobijamo veštački, da li smo se ikada pitali koliko košta ovaj vazduh koji udišemo besplatno? Pa neprocenjivo je. Samo koga ubediti u to? Mada je korona pročistila vazduh. Evo vidimo, nismo ni sanjali koliko bi milijardi bilo potrebno da se napravi ovakva životna sredina kada ljudi ne izlaze napolje. Joj, teško mi je da govorim na način na koji bih hteo da govorim ovako javno. Zato što kao ministar. Mi ćemo spoznati kao Goran Trivan, neki tamo Goran Trivan, koji će kaže svoje mišljenje. Ne, dobro, već smo zajedno izgradili smo imidž nastroje. Čini mi se ljudi kroz vašu televiziju, koji govore vrlo direktno o tome šta zapravo jeste. Istina je, ne samo u Srbiji, nego u svetu, da je vazduh postao bolji i čistiji, da je životna sredina počela da se relaksira, odnosno kao da se priroda odmara od čoveka. Od nas svih. Odmara sa čoveka i eto rešenja, dakle, odnosno eto odgovore na pitanje koje vi postavljate, šta se zapravo dešava. Pa mi smo u pitanju sve vreme. Čovjek je u pitanju sve vreme. Ja sad ne moram svaki put baš toliko da mračim, ali realno je da smo, evo preko noći, o tome smo pričali skoro, preko noći smo promenili način življenja. Život smo sveli na nešto drugo, odnosno na ono što je bilo. Vidimo da to može da funkcioniše. Ne ovako kako je to, razume se, u vanrednim stanjima, ali da uz značajna ograničenja u smislu zaštite životne sredine da može da se potpuno normalno funkcioniše. I vrlo će ova situacija svim ekolozima u svetu biti oružje u borbi za pravo na zdravu životnu sredinu. Ono što vam moram reći to je da već sada mnoge ekološke organizacije u svetu vrlo glasno traže od Ujedinjenih nacija da se pravo na zdravu životnu sredinu proglasi osnovnim ljudskim pravom. I ništa logičnije od toga. Ako poverujemo u to, a nisam siguran da se više ne veruje u to. Dakle, siguran sam da svi verujemo u to. Da je zdravlje direktno zavisno od uslova životne sredine. Onda je jasno da životna sredina mora spadati u osnovno životno, odnosno osnovno ljudsko pravo. Ako se podsjetimo činjenice da su neke zemlje od Slovenije nadalje, recimo, svoju reku proglasile bićem. Koju reku? Jednu od. Dakle, onda možemo da mislimo o tome koliko u nekim zemljama postoji mnjenje koje vrlo ozbiljno razmišlja o tome kako se odnosimo prema suštinskim najvažnijim izvorima zdravlja, da tako kažem, na planeti i resursima koji jesu pitanje našeg života i opstanka uopšte. Voda na prvom mestu i vazduh, naravno, bez koga se ne može ni nekoliko minuta. Dakle, ako je ovo tačno što vam sada govorimo, jeste. Da već neke zemlje i neki ljudi na ovaj način gledaju na prirodu i na to kako ćemo živjeti, onda je ova situacija koja definitivno menja sve na svetu. Vi lično također puno promišljate o tome kakav je svet u kome živimo. Evo, kao što i vidimo, ovo je situacija u kojoj se svet ne menja, nego se promenio i gde će način života da se bitno, bitno promeni. Jedan od segmenta koji se bitno menja jeste odnos prema životnoj sredini. Gde ćemo se mi kao Srbija u tome naći? Nećemo imati izbora. Dakle, mi ćemo kao i ali evo, za dva meseca mi smo samo jedne maske zamenili drugima. Prvo su bile one tvoje maske, ono, Beograd, najzagađeniji grad na svetu, pa su došle ove korona maske, a to su iste maske. Ma su one bile više modne, Fendi, ne znam, Chanel. Mi smo se i smejali. Katarina odmah kupila onu Fendi masku od 270 evra. Malo se pojavile neke kineske za 200 dinara i Chanel. Ne može sve, kolega Varić, da to cipela od 1200 dinara, ali zato koristim fancy maske. E, ali molim vas, kad smo kod vazduha, onaj čujni Air Visual za koji kažu ko vam je rekao da je to tačno. Nemojte Air Visual, očito nećete diskutujemo o Air Visual. Uđite na sajt Agencije za život u sredinu. Pa dobro, ovdje ja pratim, ovdje vidim sve, celu zemlju. Šta kaže? Top. Zeleno. Kaže, poželjno je da dišemo, to kažu. Evo, vidi, nadam se da evo i naši gledalci mogu da vide. A gde je žuto? Dobro, žuto, Marić, evo žuto, čovečuljak, ne treba mu ni maska na Novom Beogradu. Žuto u Parizu, ali to je, evo, u Valjevu. Zeleno, ja nisam davno ovo videla.
Valjevo je bio najzagađenije. Valjevo je bilo stalno sa gas maskom, da se razumemo. Razume se, dakle, nekoliko gradova u Srbiji zaista ima ozbiljne probleme sa zagađenjem. Dakle, od Beograda, budimo real. Čekaj, evo, ovde je korona spasla Valjevo. I Novi Beograd. E, sada, to je ozbiljno pitanje. Čekaj, svako zlo ima i svoje dobro. Tako je. Tako je. Evo, recimo, da si ti ove mere korone tražio da vlada usvoji, policija, da bi se zaštitila životna sredina, tebe bi ukapsio. Ovo je fantastično. Čekajte, stvarno, da mislite da ste pre 3-4 meseca, kada si je bila, izgubili ste svoje vreme? Januar, februar. Kad je ono bio Beograd najzagađeniji grad na svetu, zatvorite. Evo vidite zašto ste vi pravi. Dakle, najbolji prozor kada je ekologija u pitanju ste ovde vi. Zato što mi svaki put pričamo, dakle, otvoreno, ne krijemo ništa, upućujemo ljude gde su problemi, gde nisu problemi, suočavamo se i sudaram se ja. Čekaj, tad bi samo zaključali tebe. Razumem se. Ja bih pristao... Prošli biste gore od kona, da vam kažem. Ja bih pristao na to da ja budem žrtva, kao što jesam bio žrtva te situacije, dakle, ja sam krivac, a da pritom zaista izvučemo pouke i da pritom zaista učinimo ono da nam vazduh bude bolji. Da sam ja predložio te mere, evo, vi sad sami spekulišete šta bi se dogodilo. Mi umiremo od smeha, iskreno, da će već. Ja sam... Nije, to je ozbiljno. To je stvarno, mi se sad šalimo. Šalimo se, naravno, ali u svakoj šali ima pomalo šale. Pomalo, malo više iste. Pomalo šale. Što će reći, da ja sam bio zaista blizu toga da javno kažem da se mora. To sam na izvestan način indirektno i govorio. Da se mora redukovati saobraćaj, da moramo da vidimo šta ćemo sa grejanjem i da moramo da vidimo šta ćemo sa elektroprivredom i pre svega termoelektranama. To teško da može da naiđe na odobravanje pre svega građana i onih koji rade u ovim različitim sistemima koje sada spominjam, zbog toga što imaju nekakav drugi pogled na to šta jeste njihova potreba nasušna koja je trenutna, ali ono što nije trenutno to sada vidimo. To je zdravlje i to je kvalitet vazduha. Hoćete da budete zdravi, pa morate da vodite račun o vazduhu. Jer ukoliko ne budete vodili račun o vazduhu, bit ćete bolesni. A zašto smo bolesni? Pa evo, milion članaka ima tu svetu. Naučnika, ne pričamo o političarima, koji kažu direktno je vezana životna sredina, dakle kvalitet životne sredine sa zdravljem. Kako? Pa živimo u veoma zagađenim sredinama u gradovima svuda u svetu. A to znači da su nam imuniteti slabi. A kad je slabi imunitet, pa podložni smo bolestima. I eto vam vrlo jednostavne veze između životne sredine i onoga što jeste pitanje našeg zdravlja. Dakle, ova situacija je poučna. Čitav svet, pa i za Srbiju. Dakle, može se da se u sekundi dogovorimo da kad je veoma zagađen vazduh, da možemo da idemo u mere koje će vazduh učiniti boljim. Dakle, redukcija saobraćaja, redukcija termoenergetskih kapaciteta itd. Postoji način za sve to. Jasno je da se ne možemo uvek svega odreći. Niko nije nenormalan. Moram da pitam, koliko vi verujete... Recimo, a šta će nam ovaj svež vazduh ako ne možemo da šetamo i da ga udišemo? Čega? Šta će nama to? Pa ovo je bolje pitanje nego što sam ja htjela postaviti. Ne, šetat ćemo sigurno i udisat ćemo sigurno. Ali tu se sad može postaviti čitav niz drugih pitanja. Ovo udišu ptice, životinje. Koji cvrkuću, evo što misliti. Evo, cvrkuću ptice. Cvrkuću, kako nisu, buden. U botaničkoj bašti cvrkuću ptice. Najzad sve žvaze. Čekajte, gospodin Mariću, u botaničkoj bašti je normalno da cvrkuću ptice. Ali kad prođete, ne čuju se od saobraćaja, od buke. Od buke, to je još jedno zagađenje, o kome ćemo neki drugi put. Ali vi sada imate priliku da čujete, mi, građani, imamo priliku da čujemo ptice i po drugim delovima grada, da ih sada ima. Ministre, sekund, prekidamo ovaj razgovor. Naša ekipa je na terenu, pratimo situaciju otvaranja Karaburma, da vidimo šta oni trenutno tamo radi. Čestitam našim vojnicima koji su u svim teškim trenucima tamo od 6. marta pa do danas pokazali ogromnu energiju, veliku ljubav prema svojoj otačbini, izuzetan trud. Ja znam da to ljudi uvijek doživljavaju kao pa nekome je posao. Ali ovi ljudi su radili i ono što im nije uvek ili nije primarno u opisu posla, ne plašeći se za sebe, ne štedeći sebe, prihvatili prvi i najteži udar, ne zaboravite na našim granicama i tada najveći broj njih ostao zaražen, dakle i u Batrovcima i na Horgošu, kada smo imali 400.000 ulazaka naših ljudi iz inostranstva. Jel ima?
ali smo svoje vreme gradili i radili privremene bolnice, otvarali, prihvatali težak teret na sebe i vojska je jedan od stubova naše zemlje, jedan od stubova našeg naroda i svih građana ove zemlje. Želim da svim pripadnicima Vojske Srbije čestitam današnji praznik, da im kažem jedno veliko hvala za sve što su za našu zemlju u prethodnom periodu radili, u nadi da će biti još umešniji, još uspešniji u periodu koji je pred nama i da će ljudi njihovim radom biti još zadovoljniji, ali da će i oni biti zadovoljniji svojim statusom u društvu, od poštovanja do onog materijalnog dela. Druga važna stvar danas jeste ova nova COVID bolnica koju smo pripremili ovde. To je privremeni objekat za narednih 30 godina, ako se ja ne varam, najmanje 30 godina, koji predivno izgleda, kao što ste mogli da vidite, jedna od najvećih, kako se to kaže, šok soba na Balkanu, dakle sa 60 kreveta sa perfektno uređenom zelenom zonom, crvenom zonom. Ja sam veoma zahvalan kompaniji Termomont i gospodinu Burčulu na izuzetnoj podršci, pomoći na tome što je ovo donirao, platio, izveo za samo 12 dana građevinske radove. Videli ste da smo mi dobro opremili tu bolnicu i mi smo spremni. Nadam se da neće biti potrebno u ovom trenutku, nažalost plašim se. Kao što čuveni američki epidemiolog Fauci kaže i mnogi drugi da će nam biti neophodno na jesen i na zimu. U svakom slučaju, mi smo sve spremni i zadovoljan sam. Zadovoljan. Nikada niste zadovoljni, uvijek tražite nešto što biste mogli da ispravite i nešto što biste mogli da napravite boljim, ali sam zadovoljan činjenicom da smo mnogo toga uspeli sami da napravimo. Ostaje nam još da nabavimo sirovinu i da krenemo proizvodnju ovih rukavica u našoj zemlji. Laboratorije najbolje otvaramo u našoj zemlji, bit će nam potrebno za budućnost. Istovremeno pokazalo se da smo u stanju da izgradimo i privremene i trajne bolnice u veoma kratkom roku. Morat ćemo da požurimo sa Kliničkim centrom Srbije i Kliničkim centrom Vojvodine, zatim Kliničkim centrom Kragujevcu, da se obezbedimo i siguramo za budućnost, da bi naši ljudi bili sigurni, da bi imali još veće poverenje u naš zdravstveni sistem, u svoju državu Srbiju. I mislim da bukvalno sve što je moglo da se proizvede, verujem da ćemo od ponedeljka već imati kapacitet za proizvodnju 200.000 hiruških maski i gurat ćemo naše magacine sve dok ne budemo imali više desetina miliona u rezervi za neku, verujem, sledeću priliku. Nadam se da nas neće iznenaditi neke velike stvari u narednim danima koje bi bile negativne, jer ono što sam ja video po testovima i noćas, a po rezultatima koji su jutros izašli, polako se epidemija smiruje i veliki uticaj na to su imali ova tri i po dana koje smo imali zabranu kretanja i očekujemo da se ti rezultati tek dodatno potvrde u danima koje su pred nama. Još jedan put želim vama da se zahvalim kompaniji Termomont. U skladu sa odlukama vlade Srbije nećete plaćati PDV za građevinske radove, jer sam čuo da je to bilo nekih nedoumice, ali vam beskrajno hvala, to nije mala ni finansijska pomoć, ali pre svega vam hvala na posvećenom radu, vama, vašim partnerima, svima koji su ovdje učestvovali, učinili ste mnogo za našu zemlju i za naš narod. Hoćete li vi da reći da kažete, gospodine Burču, pa ću vam da razgovorim na pitanje. Dobar dan svima. Ja bih samo da se zahvalim svim našim kolegama koje su učestvovali na ovom projektu. Bilo je 11 firmi koje su radile, radili smo mukotrpno. Da, evo, pogledali smo i poslušali obraćanje predsjednika Republike Srbije. Evo, ministre, upravo pričamo o tome smo, da... Divili smo se Kinezima da oni za nedelju dana naprave bolnicu. Da. Ovo bila jedna zgrada na Karabor. Evo, mi kad smo išli u vojsku, nas su testirali... Da, VMC. Da, VMC, je Karaburman. Zgradi i za čas je napravljena bolnica. Napravljene su takve specijalizovane bolnice i na sajmu i svuda. A mi se iskreno nadamo da neće morati da se koristiti. Šta je to? Govorili su da je to logor. A onda smo videli
takve improvizovane bolnice i u Madridu, i u Milanu, i u Njujorku, i u Central Parku, i pod šatorima, u fabričkim halama, u kongresnim centrima, sajamskim halama. Svuda je to manje više, iste mere su primjene. Pa struka je struka i tu nema politike. Dakle, tu primenjujete kao i naša zemlja koja se odlučila da sluša struku, da primenite ono što vam stručnjaci predlože i tako smo svi vladali. Kod nas je, po mojom mišljenju, bilo samo diskutabilno to kako ćemo se mi kao građani ponašati u čitavoj situaciji, jer imamo jednu dozu, rekao bih, specifičnosti u odnosu na mnoge druge narode u okruženju i da je po meni to moglo da bude ključni problem. Ali ima jedna druga stvar, da mi u kriznim situacijama kao što je bilo, ne znam, bombardovanje i različite druge situacije, umemo da se ponašamo baš onako kako treba. Tako da Srbi i uopšte građani Srbije su pokazali, evo, za ovih mjesec, dva dana da i te kako poštuju državu i da i te kako poštuju mere koje treba da se sprovedu, bez obzira o kojoj krizi je reč, i da onda nije ni nelogično očekivati da će vam ljudi za dve nedelje napraviti bolnicu. Dakle, u običnim situacijama mi smo, što se toga tiče, katastrofa, kašnjenja i sve one druge stvari o kojima sad neću da govorim. A kada je potrebno i kada je najpotrebnije, očigledno smo manje više svi kao znači, jedan. Kampanjci. I da je moguće, tako je, i da je moguće, ne, ali kad je važno. Mm-hmm. I kad je važno, da je moguće da stvarno svi budemo kao jedan i da je moguće da se za ovako kratko vreme napravi bolnica. Ali to baš i nije dobro. Iz razloga što evo i sada govorimo o vazduhu i sada govorimo o zdravlju, kad sve ovo prođe, situacije, a ne u normalnoj situaciji. Pa kampanjci. Dakle, površni smo u mnogo stvari i kampanjski radimo sve što radimo. I ako se nešto i menja posljednjih godina, to je da možete da vidite da se i politika i sve ono što se radi posebno u ekonomiji radi na duži rok. Da postoji temeljnost. I ako mene pitate, najveći, najvažniji rezultat ovih posljednjih 5-6-7 godina jeste uspostavljanje sistema. A sistem podrazumeva temeljnost. A to podrazumeva da ste duboko promišljeni tome i duboko promišljate šta su vam ciljevi i kojim ćete putem doći do tih ciljeva i da temeljno, korak po korak sprovodite, jer preko noći nema ništa. Od stabilizacije budžeta, o čemu se preretko govori i premalo govori, jer za mene je to glavni politički, rekao bih, događaj ovih zadnjih godina. Evo, da nemate takav budžet, ne biste imali ništa. Kako su nas pokosile krize ove 2008. do 2010. i ova, ta smo nespremno ušli. Iako se govorilo da je to razvojna šansa Srbije, to je bila kraj Srbije. Mnogi ljudi koji su posle 5. oktobra krenuli u privatni biznis, školovani ljudi koji su mislili da će da nešto urade, tad su im sve te firme propale, male firme, 5 zaposlenih, 10. Štete, i takvi ljudi više neće propuštena. Nikada krenu avanturu. Pristaju se zaposle u državnoj službi bilo gde, samo da ne krenu u firmu koju će sami osnovati. Pa promenilo se. Promenio se pristup. Najprije sad sve ono što se dešavalo od 5. oktobra pa nadalje i pre toga. Dakle, ratovi, čitave krize, sankcije i tako dalje, sve nas je devastiralo. Više nije ni bitno sad ko je tu kad, šta je bio. Vraćati se nazad je potrebno samo da bismo izvukli pouke. Ali nikako nismo... Jedino su penzioneri dostojanstveni. Sve su oni to preživali. Čak i Titovo vreme. Oni zaslužuju... Jel, vidimo koronu kako su preživali. Oni zaslužuju ordenje za svoj doprinos. Oni to su ljudi koji su radili i gradili ovu zemlju. Oni su stvorili one gigante, onu privredu koja je izvozila po Evropi. Da se setimo 50-ih, 60-ih godina, vi i ja svakako znamo o čemu se tu radi. Ta generacija je pravila respiratore, pravila delove za Boeing, pravila delove za francuske helikoptere, pravila avione. Pravila je koncepcije za Apollo. Dakle, da se podsjetimo i toga. Dakle, najviši nivo naučnih znanja. Da bi doživeli da nemamo ni kvas. Tako. E, onda, dakle, to jeste generacija kojoj treba odati priznanje i ordenje za sve to što su oni podneli kao generacija koja nas je zapravo dovela na neku vrstu potencijalnog pijedestala koji smo nekako srušili ovako ili onako i da smo došli u situaciju da smo došli do bankrota gde smo u privatizaciji ubili sopstvenu zemlju i sopstvenu privredu i da naravno ljudi koji bi se bavili biznisom su potpuno obeshrabreni u to vreme bili. Situacija se sad značajno promenila. Evo, neko o tome pričaju bolje ljudi koji se bave privredom. Nikada nije lako. Ni sad nije lako kada vi razvijate korak po korak sve to. Ali naš budžet i to kako mi stojimo govori prilog tome koliko neko ko se bavi ekonomijom vrlo, vrlo važno promišlja taj najvažniji kamen raskršća na kome se mi nalazimo. Ako nemate ekonomiju, nemate ni politiku. Ako nemate ekonomiju, nemate ni standard. Ako nemate ekonomiju, nemate ni ljudskih prava. Nema ničega.
Zato ekonomija jeste i mora biti ključni faktor svake politike, naročito naše, jer smo, čini mi se, zadnjih 20-30 godina premalo vodili računa ekonomije. Evo, mi smo se bili ponadali da, pošto bili ratovi, sankcije, užasi, propala nam je privreda, lanci i katanci, i mi smo mislili da ćemo proizvoditi zdravu hranu, da ćemo zdravo živeti. Međutim, pojavio se ti kao ministar kad je provalio si te lance i katance, ti si video ekološke bombe koje su zakopane. I počeo si da otvaraš od fabrike do fabrike i onda te je neko ućutao. Više te nigde nisu pustili ni za bio ko katanci. Bili ste opasni od korone. Pa čega, ti si prva korona koja se pojavila u Srbiji. Nije baš tako. Jedno je medijsko podržavanje i, rekao bih, podržavanje u mnjenju, a drugo je ono što vi stvarno radite. Dakle, mi nismo prestali da radimo ono čemu pričate i mi smo među vremenu dobili uslovno još jednu presudu zatvorsku za kriminalce koji se bave opasnim otpadom i tako dalje. Biće ih još. Dakle, na tome se radi. Samo što ja lično mislim da nije ni bilo potrebe posle onih prvih par situacija da mi toliko sa tom istom temom budemo prisutni u javnosti. Da, obaveštavamo s vremena na vreme, ali smo nastavili da se bavimo time. I... A Gorane, dugo si u politici. I znaš da je, recimo, jedna generacija političara posle 5. oktobra oduševljeno nudila ulazak u Evropu, ali tako da budemo otpad Evrope. Kako, otpad za stare automobile, za prljavu industriju, za sve ono što je u Evropi zabranjeno da to bude u Srbiji. Pa ne možemo to da dozvolimo. Ne možemo prosto. To nije pitanje da li se vi samo žrtvujete ili ne. Dovoljno sam puta i sa vama pričao o tome, a evo ponovo prilike. Dakle, mesto ministra životne sredine u Srbiji je jedno od najdelikatnijih mesta. Zbog toga što se na tom mestu sučeljavaju apsolutno svi interesi ekonomski. Na jednoj strani... Čekaj, direktno ugrožavaš interese najmoćnijih ljudi u državi. Apsolutno, apsolutno. Ali... Ne samo domaćih, nego i inostranih multinacionalnih kompanija. Ali ja ne mogu da kalkulišem sa tim da li je važniji interes bilo čiji za dolar i profit ili je pitanje naše životne sredine. Goran, sjećaš se kad su naši političari govorili... Super, mi smo u predstavlju Evrope i oni će sad sve ono što je kod njih zabranjeno da presele kod nas i mi ćemo da procveta. Sa Evropom to baš i nije takav slučaj. Evropa ima strahovito visoke standarde, dakle firme koje su osnovane u Evropi imaju u svoje strategije ugrađenu najviše standarde. Ako presele deo ne može, u Evropi? Ne može. Može da preseli svoju firmu u Srbiju i da pritom ne može i dalje da ne poštuje standarde Evropske unije, zato što je to firma iz Evropske unije. Pa meni je mnogo lakše da radim sa evropskim firmama u Srbiji nego što je to slučaj sa firmama iz Srbije. Zato što u njihove strategije je ugrađeno da moraju da proizvode proizvod koji je ekološki prihvatljiv. Jer se neće prodati taj isti proizvod i na tržištu Evropske unije. Jer oni proizvode proizvode koji se vraćaju u Evropsku uniju i to je 70% našeg izvoza. Tamo je proizvod koji ekološki nije napravljen kako valja, nije prihvatljiv i oni to znaju. Ni kao deo nekog velikog proizvoda iz Nemačke ili koji ide u robne kuće i prodane. Dakle, mora, imaju, postoje tačna pravila, sad prekomplikovano bilo da to objašnjamo, ali jednostavno reći, mora da se poštuje ekološka pravila, oni ih poštuju, da bi taj proizvod posle mogli da ugrade u neki drugi ili da ga prodaju na tržištu svetskom ili Evropske unije. Već je problem sa našim firmama koje nemaju para, nemaju kapitala, da bi mogli tako brzo da idu u poboljšavanje uslova, pre svega tehnologija kad je u pitanju životna sredina, i tu će država stalno da pruža pomoć i način i davati dovoljno vremena. I tu su ti, nažalost, kompromisi koje ja moram da pravim rastežući to vreme koje moram da dam firmama da bi mogli da se prilagode. Ali, usvajanje poglavlja 27 koje smo poslali Evropskoj uniji kao pregovaračke pozicije, će sve te firme sad u određenim rokovima, zavisi kako budemo pregovarali, dovesti situaciju da će u određenim rokovima morati da se prilagode standardima Evropske unije. Dakle, najveće pitanje sa tim sukobljavanjem sa interesima je u Srbiji. Sa srpskim biznisom najčešće i nekim multinacionalnim kompanijama koje, zahvaljujući nekim našim biznismenima, pokušavaju da negde naprave neki slalom koji ja ne mogu da dozvolim. Ali, ministre, evo kad se vratimo na nekim mikronivo samo, mi smo imamo sa situaciju da je penzionerima dozvoljeno šetanje od 18 časova do svake 3 dana u nedelji. Nije važno to. Penzioneri tad kažu, mi tad nećemo da izađemo, neće niko nama da dozvoli. E sada, vrlo je slična situacija
I upravo ovo što vi govorite, jer ako je rekla neka Evropska unija da mi ne treba da radimo to i to, mi to baš hoćemo da radimo zato što ćemo mi uinati Evropskoj uniji. Kada se govori to na taj usmačeno politički način, ljudi stvaraju neku averziju, odbojnost i radi se sve suprotno. A kad kažemo ljudi umrećete ako dišete ne znamo kakve nanočestice koje smo se prvi put susreli sa njima, e onda se negde probudi. Dobro, ujedno se mi kaže umrećete ako dišete. Svuda u svetu govore umrećete ako ne dišete. Negde i radimo uinat sami sebe, ali nismo svesni toga. Da li vam se čini da je tako? Pa, delimično jeste, ali pošto se dobrim delom slažem sa vama, ja sam morao svoju ulogu da dobro vidim pre nego što sam došao na ovo mesto. I da se potpuno suočim sa samim sobom i sa našim mnjenjem. Svestan toga da ću ja upravo nailaziti na otpore od nas istih koji istovremeno hoćemo da živimo u zdravoj životnoj sredini i da pritom istovremeno brutalno zagađujemo životnu sredinu. To istovremeno nije moguće. To istovremeno nije moguće. Pa nije moguće. I onda se sami pitate šta ćete uraditi, šta je u stvari prednost. Prednost je u tome da shvatite da morate negde praviti neke male kompromise, male, ali glavni strateški nivo je da ja neću da taktiziram i da ja neću da idem ni zlaku mnjenju, već da hoću da kažem ovo ne sme da se radi, zbog kvaliteta životne sredine. I u zadnje vreme, dakle ovih 2, 3, 4 meseca, više od novembra prošle godine, stalno govorim o vazduhu, dižući temu, znajući da pomalo nerviram one koji voze, recimo, vozila sa najlošim kvalitetom izduvnih gasova, da prilično sekiram ljude koji proizvode energiju iz uglja, koji se greju onako kako ne treba. Dakle, to je čitav... To je čitava lepeza svih aktera. Pogledajte, to su privrednici, to su građani, to su biznismeni. Dakle, ja sam potpuno svesno. I svi kažu nema para da se zdravo živi. Svi kažu... Sve to što vi sada govorite, potreban je novac. Svi kažu tri vam preteruje. I da si ti pretnja ekonomskom napretku Srbije. Dobro, ne možemo reći da nije činjenica da nema novca i da ljudi da imaju novac za bolji automobil, oni bi ga kupili. Dobro, ali se računalo da najmanje para ima za ekologiju i za zdravstvo. Uopšte se ne slažem sa tim da nema para. Uopšte se ne slažem sa tim da nema para. Prvo, zato što sve mere nisu u sferi par. A drugo, kada bismo sabrali sav novac koji se i sad u Srbiji lokalno i na druge načine izdvaja u Srbiji, to je za početak dovoljno para da možemo da uđemo u neke procese u koje valja da uđemo. Prethodno mora da ide mnjenje. To je ono što radimo 3 godine uspešno, moram da kažem i ponovim. Uspešno jer sada, zahvaljujući i ovoj pandemiji, ali ako zaboravite pandemiju, pa novembar, decembar, januar, februar su nam doneli svest o tome da je vazduh loše kvalitete u gradovima i da se nešto mora učiniti. Bez obzira što sam ja sebe samo targetirao. Pa to je žrtva koju morate da podnesete i da prihvatite da podnesete sobstvenoj zemlji koju valjda volite. I kakve veze ima to? Ne moramo da volimo zemlju. I to je pedagog. Treba volimo sami sebe. Volimo svoje bližnje. Jel tako? Hajde da sumiramo na najbliže moguće. Kaće, ja ne mogu tako. Dakle, ja mnogo volim našu zemlju. Neće ni vama ni meni biti dobro ako zemlje ne bude dobro. Dakle, razumem potrebu i empatiju koju svako osjeća i prema sebi i prema svoje porodice. To je normalno. Ali preću raditi za sebe, verovatno, nego za zemlju. Ne. Vreme je da Srbi i građani Srbije počnu eksplicitno i u praksi da vole svoju zemlju. Pustite više zaklinjanja u ljubav svoje zemlji, a da pritom je zagađuje to onoliko. To je kraj. Došao je kraj tome samo što nisu svi shvatili. Možda će trebati biti žrtva toga, možda neće. Ali kraj je došao, zemlja mora da se voli. Tako što vozimo vozila koja ne zagađuju životnu sredinu, tako što država mora da učini da da sad subvencije za ove ili ona vozila, da vidimo šta ćemo sa vozilima, da stimulišemo recimo vožnju automobila na gaz i tako dalje. Tvoje ministarstvo, ja tebe to uvek pitan kada dođeš ovdje, tvoje ministarstvo je propisao obavezu. Gde god je rajski predel u Srbiji, gde je nacionalni park, tu deponiju posadi. Evo išao sam na Frušku Goru, ono raj na zemlji. Tu deponije. Divno, divno. Meni smeta. Vidim da mi nešto fali. I onda vidim deponiju i evo, ja se obradujem. Ali to je tako i evo. A dobro, gospodine Mariću, kritičari će ponovo reći da mi stalno optužujemo nas građani, jer smo i mi građani. Evo, koliko puta se obećavao da će deponija biti sklonjena, ona pored Lima, kad se ide za manastir Mileša. Još uvek je tada. Jeste, i za sve to treba vreme. I stotine miliona... Ili za Frušku Goru ne su sklonjene te deponije. Stotine miliona ulažemo u pripremu,
u saniranje nesanitarnih deponija i u pripremu onih novih. I neće biti uklonjene divlje deponije, niti će biti sređene one koje su nesanitarne, dok ne stavimo u pogon regionalne centre za otpad. Mi smo već od njih 26-7, više od polovine polako stavljamo u pogon. Tada ima smisla čistiti i baviti se divljim deponijima, jer postoje... A šta, sad nema smisla čistiti? Pa nema smisla čistiti, gospodine Mariću, zato što će one ponovo da se pojave igrom naših mentaliteta i slučajeva. Ako ne na to mesto... Kako se lažno na to izvlačimo? Ne, ja vam kažem na isto. Šta na isto mesto? Hoćete se vratimo nazad. Jer gospodin Dulić počistio celu Srbiju. Gledao sam spotove. Ne znam da je u spotu ili stvarno. Ne, ja sam gledao uživo. Dobro. Počišćeno. Koliko je? 2-3 hiljade deponija u to vreme. Počišćeno. I? Pa evo ih opet. Pa kako? Pa na istom mestima. Pa na istim mestima. Ne znam šta je, ali evo ga opet. Znači, ne znam šta je, evo ga opet. Dakle, na istim mestima. To je pitanje našeg odnosa prema životnoj sredini do sada. Sada ljudi počinju da se ponašaju značajno bolje. Država je preduzela različite mere, od čemu sad nećemo praviti EPP, od kesa pa nadalje. Depon je... Jeste primile ove kese? Šta? Jeste primile ove kese? Da. Šta, ljudi su... Ne, a one su kao iste, još su čak čvršće. Ali su biorazgradive. Ako odem opet u temu, mi smo donosili, tražili smo da nam donesu sve kese koje postoje, da znamo šta, kako. Nije nam do duše, neke stvari nisu bile jasne. One deluju i dalje plastično, samo što mi verovatno ne znamo sastav. Jesu, postoje plastične kese koje su biorazgradive, zato što su njih ubacili aditivi koji omogućavaju da one budu biorazgradive. A mogli su da bude i ranije? Mogli su. Dovedite kemičara, oni će vam to uvesti. Moramo otići na tu pijacu sa njim cegerom. Koliko o tome pričamo, još nismo otišli. Gospodin Marić je danas dobio jedan ceger. Dobio sam jedan ceger, sad ću ja na pijacu, otvaraju se pijace. Ali da se slikate. Prema tome, ja sam... Dobro, imamo taj dogovor, dodemo zajedno na pijacu. Da, to je bio plan i program i to ćemo, nadamo se, uskoro. Ja budem dobio kući zadatak da kupim, a i vi od svoje gospođe. Da sve to uredno, doduše moram jedan spisak da ne bi nešto zaboravio, jer posle moram se vraćam. Meni je sve na mobilnom telefonu, ja to čitam. E to ja, da dobijem gospođe poruku i to je zadatak, ja to obavim vrlo... Dogovoreno, vi ćete snimani. Hvala ministre, pratimo se. Ja uvek obavezno to samo čekamo da ovde bude situacija bolja. Plašimo se, mi završimo ovde oko 12. Da nam se ne pokupuje sve što do 3 sad rade samo pijace, tako da vikendom ne možemo, čekamo bolje vreme. Dočekat ćemo ga. Da, ali ne moramo da čekamo bolje vreme da razmišljamo o sebi, o vazduhu koji dišemo i o sličnim stvarima. Negde možda došlo krajnje vreme. Srbija. Ajde da volimo Srbiju. Hajde. Hvala ministre. Na kviz, ono, ja volim Srbiju. Ja volim Srbiju. Ja volim Srbiju stvar. Moramo raditi kviz da vidimo ko voli, ko ne. Ko voli, ko će prođi. Ko Sjerina, ja? Aha, Kosjerina, kaže kolega Marić, razmišlja se da li da ode na RTS. Hvala najlepše. Hvala vam na poziv. Nastavljamo dalje, idemo na EPP pa se vraćamo u studiju.